Ciao! Kako ste? Lucid. Hvala također. Nemoj te lagati odmah. Malo samo da nam pojačaju kolege, vas za drugare ovde u studiju, da vas bolje čujemo. Wow. Divni ste devojke, izgledate fenomenalno, moram da kažem. Vidi Milicu. Sve nešto onako posebno. Vidi Milicu Kemes. Svaka čast. Je niko ostao u sobi? Nije niko. Hvala. Ima... Jesmo se pospremili. Luna, vidio sam malo prije. Luna ima nastup večeras, izgleda. Da, ja sam večeras spremna za nastup. Prespremna, bravo. Dobro večer, onda da krenemo. Dobro večer još jednom. Dobro večer. Krećemo, može. Može. Kolega. Vreme je da krenemo sa pitanjima. Kao što znate, svih ovih prethodnih subota, ista situacija je i ove subote. Kolege iz najtiražnijih i najčitanijih, iz najčitanije dnevne štampe, iz nedeljnika, iz svih portala, poslali su mnoštvo pitanja za mnogi od vas i mi smo tu da večeras ta pitanja prenesemo i naravno da od vas izvučemo odgovore za naše kolege i naše gledaoce prevashodno. I počet ćemo ovo veče sa Anabelom Matijas. Anabela, dobroveče. Dobroveče. Gledaocima, moje porodici. Nekad me to nerviralo od zadrugara, sad moram što da radim. Šta te nerviralo? Pa kao, jao, šta pozdravljaju svaki čas, ali stvarno moram. Sad i razumem. Dobro, dešava se. Da. Pozdrav i želje, normalno. Da. Pa da. Anabela, da li si ti spremna večeras iskreno i bez dlake na jeziku da odgovaraš na pitanja naših kolega? Jesam, naravno. Pa onda da ne dužimo, već da počnemo. Prvo pitanje za tebe iz redakcije moj kolega pink.rs. Pitanje za tebe glasi, kako komentarišeš to što se samo tebi, otkako si ušla, zamera komentarisanje svega ikada, pogotovo Marka Miljkovića, i poručuje ti se da treba da ćutiš? Zbog čega bi ti ikome ćutala? Kada kažem da ti se poručuje, većina zadrugara, mnogi zadrugari te savjetuju da jednostavno ne treba da komentarišeš, da treba da žmuriš pred nekim stvarima i da ostaneš nema i bez komentara. Zbog čega? Pa, Darko, ja se to svaki čas pitam, iskreno. Što sam uopšte došla ovde, ako ništa ne smem da kažem, pošto ako kažem, uvek ispadnem najgrbavija. Iskreno, bez veze se osjećam zbog toga. Imam potrebu da, ponekad da se sklonim tamo u neki ćošak i da ostanem na kraju tako, zato što očigledno da ovde ljudi sve shvataju kao neku patetiku, kao neku agresivnost, kao neku potrebu za igranjem realitija. Za mene ovo ništa nije, ni realiti, ni ne znam, nikakva taktika, matematika. Za mene je ovo rešavanje mojih ozbiljnih unutarnjih nemira koje ja već godinama skupljam u sebi. Imam mišljenje o nekome i to što ga neću izraziti neće promeniti ama baš ništa, a neću ga izraziti zato što sam... Pa nekako sam ceo život imala epitet, bar sam ga sama sebi dodelila, mlake osobe. Kao što reče Paolo Coelho, sve što je mlako i neukusno, tako da Pa si ti rešila da stvari malo začiniš i da postaneš ukusnija? Eto, metaforički da si izgleda. Pa ja bih voljela da bude malo ukusnija. Krenula sam ka tome, ali eto, ovde stalno nešto me ućutkuju, upozoravaju, prete i na neki svoj način degradiraju, ponižavaju. Pa se ja ujedem za jezik, kažem, ma da, šta ja sad tu, baš me briga. Ko prednjači u tome, u tim zabranima, nemoj da komentarišeš Marka, skloni se, ignoriši ga, nemoj. Ko prednjači tu? Pa od zadrugara Gagi, on me savjetuje kao on ti neće ćutati, prestani da ga komentarišeš, u fazonu ja treba da se plašim zato što mi on neće ćutati. Pa dobro, nije da se plašiš baš, nije da veze. Pa dobro, kao u fazonu, ne znam šta ti znači, mislim pričamo... Normalno. Šta ti znači, on ti neće ćutati. Mislim, što bi ja ćutala na kraju krajeva na nešto što mi smeta? Ja sam neko zarad njenog dobrog da se, ako može da se neka zdrava priča i razgovor ovde, ili debata pokrene, može da se pokrene, ali neko peckanje i neki...
znate sami kako to sve ide ovdje između Marka i Anabele, eto, ovaj, jednostavno, u tom smislu sam mislio da se možda, ali najbolje da se, eto, šta ja znam, da se izbjegava. Preventive radi, eto, znači. Možda to neko ne odgovara, ali... Ljudi, šta vam je, bre? Pa onda samim tim što Luna kaže da hoće da je ostavimo na miru, da želi da se odvoji, da peseče pupčanu vrpcu, da se ne mešam u njenu vezu, opet to ispade da se ja mešam u vezu ako imam nešto da kažem o njemu, a on mi je onako na prvom mestu po toj potrebi da me učutka, čuti tu, potrčko, čuti, kvazi omiljena, vona bi mama, bla bla, truć, truć i onda... reality igrač, tako. Nemam pojma. Evo, brzo ću Anabela prepustiti reči Maci i Dušici. Mnogo je pitanja stiglo. Evo, moram samo još jedno kratko pitanje ti postavim. Ono glasi, kako komentarišeš razgovor Ermine i Marka, koji su istakli da, na neki način istakli da uživaju u svojoj zlobi i da se hrane tim nekim osjećajem koji imaju u sebi? Misliš li da se to ogleda i na tvom ličnom primjeru i primjeru tvoje ćerke? Pa mislim da, generalno ne podnosim zle ljude, ne volim ih u svojoj okolini, nebitno ko su mi, šta su mi, da su mi rod najrođeniji, ne podnosim zlo. U svojoj borbi protiv zla, na svašta sam nešto naišla, ali ovako, postoje ljudi koji imaju nekako podlogu da, znaš, ono, imaju s razlogom prava kao, eto, kao zao je, kao nešto je ono, neko i nešto. I postoje ljudi koji nisu niko i ništa, ali kad to kažem, ne mislim ja na to, znaš, prosto nemaš podlogu da budeš, da se nešto busaš, kao ja sam, kao, znaš, kao, ja nemam pojma. To Marku govoriš, pretpostavljam. Pa i Ermina mi je donekle takva. Ona je meni stalno govorila kad se me nešto joj prokomentarišam, što to radiš, ona meni kaže, vidjet ćeš ti ćeš postati takva, nema šanse. Znači, mene nikada u životu, ni jedna situacija u životu nije mogla navesti da postanem zla. Kad nije ona u prvoj zadruzi sa Lunom, neće nikad ništa. Tako da mogu samo da budem još pametnija i da se sklonim od ljudi jer ne želim da dišem vazduh sa njima. Nikada se ne bi ponosila time i mislim da je to u njihovoj realnosti ispravna stvar, da oni misle, kao što je Hitler mislio da čini dobro delo dok je pobio pola sveta, tako i oni misle da su da su ispravni u tome da se time brane, ono, verovatno. Hvala ti, Anabela. Ja ću sada pozvati Marka da čujemo komentar njegov i naravno komentar Ermine ako je završila sa nanošenjem maskare. Bilo bi super. Da. Ja mislim da tu ništa nije smešno, Ermine, ali pošto je emisija počela. Ali čula sam sve. Nemamo vrata. To, apsolutno. Hvala Bog. Da. Marko, dobroveče tebi. Ne, ja sam, dobroveče svima, pozdrav za vas. Ovaj, pa... Se vidi vece. Ja sam...